pogoda? Sendo rešenje? Dom. Reči pogoda. Sivi. Morao. Ne. Oko. Ne. Osvrenje. Ljutičko. Ne. Sivi. Za starački. Dom. Pa sivi dom. I? Dom. Dom. I četvrti pogodak i osam zlatnih krugova. Na, ozbiljni. Bratonožići dostići, a možda prestići, ozbiljni igrači. Johnny, dobrodošli. Johnny i Nikola, kako sam pametan, molim jedan aplauz vreme. Eto, Johnny, šta radite vi u životu? Trebam tu fabrice, radim, to bi bilo to. O malo futbol. Pa jesu? Jesu? Pa to je svaki posao teže. I ovo je neko čuna vrstu. U Rimu. Ti pitamo ga mi, je li težak taj posao, čovjek prodaje ove kokosove, one komadiće, ali on kaže, svaki god, every work is a hard work. Isto. Da, tako da, drugo pitanje, je li teško, svaki god, naravno. Johnny, sve vam je jasno? Jasno. Svaki tačan odgovor vredi duplo, a ovog puta je u pitanju reč dom. Za John, za Johnny. Za dom, Johnny, 40 sekundi kreću, sad. Pokli. Na pitanje. Kuća, kuća, topli. Dobro, kako bi drugače rekao kuća? Moj topli, dobro. Prvi pogodak. Kad doluješ kod mene? Da, radno, drugače. Kuća, drugače. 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 Ne. Dobro. Ne. Kuća. To je drugače. Drugače. Da, radim. Drugače. Kuća. Dom. Drugi pogodak. Sivi.